Nikola Nedeljkoviću, da je njima, da je njima. Divljake nisam vidio, ovo je neverovatno. Sram vas bilo šta radite, sram vas bilo šta radite. Sram vas bilo šta radite. E to ste planirali sve vreme. I sada ponosni na sebe. Je li to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Je li to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Vi iz Narodne stranke, vi iz Dveri, vi iz DSS-a, vi zavetnici, jel ovo najbolje što ste mogli da uradite danas? Jeste zbog ovoga došli danas? Jeste zbog ovoga došli? Jel vam to sva briga za Kosovo i Metohiju? Jel tako volite narod? Jel vam to briga za Srbiju? Jel vas nije sramota sve zajedno? I vas iz Demokratske stranke, i vas iz Narodne stranke, i vas iz Dveri, i tebe zavetniče, i tebe iz DSS-a. Jel ovako čuvate nešto? Jel ovako? Rasturanjem Skupštine, jel to? Jel vas nije sramota? Jel se sad vi zavetnici divite ovima što su upadali u Skupštinu? Jel sad to lepo? Jel tako čuvate nešto? Jurišete na narodne poslanike, na predsednika Srbije?